Zašto si stala? Lekcija će početi uskoro. Ulazi. Ne želim da uđem unutra. Ne želim ni ja, ali moramo. Jesi li vidjela koliko je nastavnica ljuta danas? Raskomadaće nas. Gospođa Nika nije tako zla. Radije bih išla na lekcije učitelja Romea. Ma hajde, ne pretvaraj se. O, došle ste. Dobar dan. Ko je danas dežurni na času? Vidiš, rekla sam ti da je zla. Jeste li progutale jezike? Ne znam, redar bi trebalo da je dežuran, ali on je bolestan. A ti čemu služiš? Hajde, počisti nered i obriši tablu. Ali već je čista. A šta je ovo? Ali to je samo... Znači tebi je ovo malo. Zašto si bezobrazna prema učitelju? Sve ću počistiti. I to brzo. Neka bude što pre. A ti, sedi dole i spremaj se za lekciju. Bolje to briši, uopšte se ne trudiš. Ali još uvijek imamo 5 minuta pauze. Ma to nije bitno, što pre krenemo, to ćemo više naučiti. Ja sam sinoć celu noć igrao igrice, uopšte nisam ni učio. A jesi li bar uradio domaći? Nemam pojma, inače koje časove imamo danas? Biologija, mislim, to je kod gospođe Nike, već kasnimo. Jao ne, čas je počeo pre 2 minuta. Ajde, požurimo. U zavisnosti od strukture svakog živog bića, mišići su podeljeni u 3 grupe. Gospođo Nika, možete li malo sporije? Već diktiram sporo. Ali ne možemo stići. Uskoro ćete ići na fakultet i tamo niko neće da vas čeka. Zato brzo. A gde ste vi pošli? Hajde, vratite se odmah. Sada izađite napolje i uđite normalno. Čoveče, baš je zla. Bolje da je slušamo. Oprostite, gospođo Nika, možemo li ući? A mogu li pitati gde ste bili? Propustili ste pola časa. Ali prošlo je samo 2 minuta. Nemoj da se svađaš s njom. Čim zvoni, morate biti za svojim stolom. Oprostite, gospođo Nika, neće se ovo ponoviti. Ako opet zakasnite, zvaću vaše roditelje u školu. Sada brzo na svoje mesto. Završit ćemo naš ručak na času. Ma hajde, sad je veliki odmor. Čas je tek za 20 minuta. Želim da idem kod učitelja Romea na čas što je pre moguće. Imamo čas kod učitelja Romea. Hajdemo! Učitelj još uvek nije došao. Šta ćemo raditi? Hajdemo crtati po tabli. Da, nacrtajmo učitelja. Može! Zdravo živo, šta vi tu radite? Zdravo, učitelju. Nismo vas očekivali. Odlučio sam da dođem ranije i da se pripremim za čas. A mi smo... Šta vi to krijete? O, jesam li to ja? Pa, mi smo mislile... Obrisat ćemo sve sada. Hej, nema potrebe. Zapravo mi se sviđa. Tako ste se potrudile. Ali moramo očistiti tablu za čas. Ma, okej je. Radit ćemo bez table. Evo, šaljem sliku svojim kolegama da im pokažem kako ste vi dobri učenici. Učitelj je tako dobar. On je uvek brižan, on je najbolji učitelj. Hajde, udri. Slušaj, zar nije već počeo čas? Da, malo smo se zaneli. Već je prošlo pola časa. Čoveče, hajde da požurimo da nas ne kazne. I onda smo mesom nahranili sve lovačke pse. Oprostite, učitelju Romeo, malo kasnimo. Nismo čuli zvono. Ajde, regruti, sedite na mesto. Zar se nećete ljutiti? Ma, neću. Dobro što ste uopšte i došli. Hvala vam, učitelju Romeo. Trebalo je da dođete ranije, momci. Propustili ste veoma zanimljive priče koje nam je učitelj Romeo pričao. Čoveče, ja baš volim da slušam njegove priče. I ja, žao mi je što smo propustili. Pa, ostalo je još malo vremena pre kraja časa. Imam vremena da vam ispričam još jednu priču. Pa, bilo je rano jutro. Hajde sada svi, spremite se da vam pregledam domaći. Dođavola, zar nisi uradila? Ma jesam, ali znaš kakva je gospođa Nika. Sve mu će naći manu. Ti si barem napisala, ja sam i zaboravila. Nadam se da neće tražiti meni. Ja sam pokušao da uradim, ali je bilo toliko dosadno da sam zaspao. Pa, jeste li spremni? Hajde, ti si se spremila, spasi nas. Ne želim, strah me. Kao i uvek, dižite ruke. Možda da vam svima dam jedinice u dnevnik. Stvarno? Hajde, Leona, daj mi svoju svesku. Pa da, sve je tačno. Evo,
A sad odgovori na pitanje. Koliko mišića ima čovek? Ne znam, nismo još to učili. To je današnja tema. Tako je, trebalo bi da učite lekcije unapred. Ali niste to tražili. Trebalo je da pretpostavite. Tebi dajem dvojku. Dvojku? Ali pokušala sam i uradila sam domaći. Kako to pričaš sa učiteljem? I kakva ti je to reč domaći? Ne želim više da čujem slengove. Idući put se bolje spremi. Nemojte dvojku pisati hemijskom. Želim da je popravim. Okej, možeš je popraviti. Za popravak spremi esej od 100 strana. Očekivaću ga sutra. 100 strana do sutra? To je previše. 100 strana nije toliko puno. Imaš puno vremena do sutra. Ja neću uspeti. Nema veze, svakako ćeš manje biti na TikToku. Učiteljice, zver. Čak, jel želiš nešto da nam kažeš? Ne. Ustani kada učitelj razgovara sa tobom. Ponovi šta si rekao. Ništa bitno. Kako se usuđuješ da razgovaraš na času? Pričat ćeš samo kad te ja pitam. Izvinite, gospođo Nika, neće se desiti opet. Nadam se. Jesam li ti rekla da sedneš? Ne. Kao kaznu stajat ćeš sve do kraja ovog časa. Mogu li ja da sednem? Ne. Kadeti, jeste li uradili svoj domaći? Da, jesmo. Volela bih da uvek imamo ovakav domaći. Da, učitelj uvek zada najbolje zadatke. Pa, ko želi da odgovara? Kuzija, dođi na tablu. Ja sam juče gledao Batmanov film. To je veoma interesantan film. I ja ga volim. Šta si naučio iz njega? Volela bih da nam i gospođa Nika daje takve zadatke kao učitelj. Samo sanjaj, to nikada neće uraditi. Kuzija, daću ti peticu. A verujem da su i svi ostali uradili svoj domaći. Da. Okej, verujem vam na reč. Neću proveravati, dajem vam svima petice. Hvala vam, učitelju Romeo. A vi slobodno razgovarajte dok ja upisujem ocene u dnevnik. Samo tiho. Otvorite sveske, odmah! Kuzija, ne razumem, gde je tvoja sveska? Ona je u mojoj torbi. Traži je brzo, svi čekamo samo tebe. Mislim da sam zaboravio svoju svesku kod kuće. Jesi li zaboravio i glavu kod kuće? Kako možeš doći u školu bez sveske? Nisam to uradio namerno. Svi se morate spremiti unapred kod kuće. I uvek proverite raspored. Oprostite, gospođo Nika, neće se opet desiti. Neće se opet desiti, a umeđu vremenu dobijaš jedinicu. Ali zbog čega? To je samo sveska. Ako budeš nastavio da pričaš, dobit ćeš još jednu jedinicu. Ups, to nije fair. Kuzija, bolje učuti. Tako je, Leona. Nema smisla svađati se s njom. A sada se svi spremite za diktat. Već ste izgubili puno vremena zbog Kuzije. Izvinite, mogu li ja dobiti papir? Šta misliš da sam ja, fotokopirnica? Sam nabavi papir. Leona, imaš li papir? Hvala ti. Sada pređimo na diktat. Gospođo Nika, već smo se umorili. Jeste li došli na čas da bi odmarali? Ovim diktatom smo već popunili 7 stranica. Da, moja ruka je već umorna. Niste napisali čak ni pola. Hajde, olovke u ruke i brzo pišite. Izvadite knjige, malo ćemo čitati. Čoveče, zaboravila sam knjigu. Okej, ništa strašno. Hoćete li da svima ja pročitam ili da vam izdiktiram? Ne, nemojte diktirati. Danas smo pisali 15 stranica diktata kod gospođe Nike. Tako je, moja ruka me baš boli. Jadni moji kadeti, neka bude. Odmorit ćemo malo danas. Hvala vam, učitelju Romeo. Vi ste najbolji učitelj. Pa društvo da gledamo neki edukativni film onda. Volim edukativne filmove. Da, možemo se opustiti. Pustite nam. Pa, kako vam se sviđao film? Veoma je zanimljiv. 20 minuta do kraja časa. Hoćete da sad pišemo? Ne. Šta ćemo onda raditi? Hajde da snimimo TikTokove. Hajde, što da ne? Ja ću snimiti TikTok sa učiteljem. To njegovi TikTokovi dobijaju puno pregleda. A ja ću s njim snimiti nakon vas. Ne, pusti mene. Imamo još 5 minuta do časa, idemo. Možemo li završiti sa jelom? Ako budemo kasnile i sekund, gospođa Nika će od nas napraviti supu. A piće? Nemamo vremena, požuri.
Zašto opet kasnite? Nećete imati vremena da se spremite za čas. Imamo još 2 minuta, krenule smo ranije. Ja ću gledati na sat. Ako zakasnite, daću vam jedinice. Leona, kako se usuđuješ? Šta sam uradila? Kako dozvoljavaš sebi da jedeš na času? To je samo voda i čas još uvek nije počeo. Ne sme biti nikakve hrane u učionici. Zar ne znaš pravila? Sva hrana je namenjena za trpezariju. Nisam imala vremena da završim ručak. Žurila sam na čas. Baci to! Uzela sam samo jedan gutljaj, a platila sam je. Zar ne razumeš? Ne sme biti hrane u učionici. Baci je, odmah! Je li to hrana? Takođe u kantu. Gospođo Nika, to je previše. Zapamti, učitelj je uvek u pravu. Ko još ima hranu? Bolje da ne lažete. Pokažite mi torbe. Ali gospođo Nika, zar i ti hoćeš jedinicu? Da? A šta je ovo? Rekli ste da nema nikakve hrane. To je samo stajalo u torbi, nisam htela da ga pojede. Ne zanima me. Učiteljica je sada totalno preterala. Pa nemoj mi pričati, ja neću baciti ovo što sam kupio, platio sam. Neću ni ja baciti svoje. Čak, šta nije u redu s tobom? Sve je u redu. Čak, šta ti je to u ustima? Ništa. Pokaži mi torbu. Deluje mi da ovde nema hrane. Priznaj, imaš negde hrane. Naravno da ne, možete proveriti torbu. Ah, Kuzija, ustani. Znala sam, ti ćeš mene obmanuti. Ne, samo sam zaboravio. Pa upropastio si mi raspoloženje, svima vam dan jedinice. Baš smo dobro odigrali fudbal. Da, osjećam se gladno. Hoćemo li stići da odemo u kantinu? Ne, nećemo imati vremena. Pa nema veze, ići ćemo sljedeći odmor. Ovi odmori su prekratki. Kuzija čak nije ni stigao da ide u kantinu da jede. I mi nismo imale vremena. Ja stvarno hoću da jedem. Zdravo živo, kadeti. Dobar dan. Kakvi su to zvukovi mašinerije? Oprostite, to je moj stomak. Zar nisi išao da jedeš u toku ovog odmora? Kuda? Pa, u kantinu. Upravo smo bili na času fizičkog, nismo imali vremena ni za šta. Jadna dečice, ja ništa ne mogu raditi praznog stomaka. Nema veze, sačekat ćemo do sljedećeg odmora. Ne, neću dozvoliti da moji učenici sede gladni. Možete jesti na času. Hvala vam, vi ste najbolji učitelj. Samo što je gospođa Nika bacila svu našu hranu. Nemate ništa za jesti. Tako je. Pa dobro, neka bude, podelit ću svoju hranu s vama. Tako, ovo je za tebe. Hvala vam. Samo nemojte reći gospođi Niki. A evo i za tebe 2. Ta sa lekcijom. Danas imate jedan zadatak na času. Svi proučite sastav vašeg obroka i istaknite koji su najzdraviji delovi njega. Interesantan zadatak. Nije kao škrabanje po svesti kod gospođe Nike. Bacite se na posao. Kod mene ima 7 grama proteina, 32 grama masti i 54 grama ugljenih hidrata. Ugljenih hidrata imam 74 grama, masti 13 grama, a proteina 5 grama. Kupila sam ovo u prodavnici na popustu. Ovo mi je kupio moj bivši dečko. Zašto to ne izbaciš? Kako veze dekoracija ima s tim? Sviđa mi se. Ne bi trebalo da nosiš nakit od svog bivšeg. Devojke, zašto samo sedite ovde i dan gubite? Zato što je pauza. Imamo novu lekciju. Možete krenuti sa učenjem i na pauzi. Hoćemo samo da se opustimo i pričamo. Opustit ćete se kod kuće, a morate učiti u školi. Ali škola je naša druga kuća. Ne pravi se pametna. A šta ti je ovo? To je samo nakit. Skidaj to s mesta. Jesi li došla u školu ili u noćni klub? A šta nije u redu sa nakitom? Ne postavljaj glupa pitanja. Oni te ometaju prilikom učenja. Ali kako me ometaju? Pa, gledaš u njih i bivaš ometena. Ali također mogu gledati i u olovku. Ko te je naučio da tako pričaš sa učiteljem? Brzo skidaj taj nakit. Nemoj da se ponašaš buntovno. Jesi li ti potpuno poludeo?
Šta se desilo? Zar hoćeš da razneseš celu školu? Mi smo pažljivi. A lopta leti svuda unaokolo. Da nisam sada došla, verovatno biste nešto razbili. Ne bismo ništa razbili, nismo toliko neoprezni. Znam ja vas, vi ste neodgovorni. Hej, vratite nam loptu. Ja ću je baciti. Ne možete je baciti, to je naša lopta. Da vam vratim loptu pa da razbijete nešto, samo se nadajte. Tako smo ostali bez lopte. O, šta vi radite, devojke? Stavljate ratne boje. Nasuprot, brišemo ih. A zašto ih brišete? Gospođa Nika nas je kaznila zbog šminki i nakita. Ali zašto? Da nas ne ometaju prilikom učenja. Kakve su to besmislice? I mi tako mislimo, ali gospođa Nika će nam dati jedinice ako ne poslušamo. Devojke, ostavite vi vaše ratne boje. I vratite vaš nakit, smislit ćemo nešto. Zanima me šta li je smislio. Učitelj Romeo će sigurno nešto smisliti. Ne razumem, zašto me niste poslušale? Ali učitelj Romeo... Dosta mi je vas, sada ću pozvati vaše roditelje. Učitelju Romeo, šta nije u redu sa vama? Rešio sam da malo promenim stil, zar vam se ne sviđa? Pa, ne... Znao sam da će vam se svideti, gospođo Nika. Učitelju Romeo, vi ste najbolji, hajde da snimimo TikTok zajedno. Hajde. A zašto vi sedite tu, jel vam dosadno? Gospođa Nika nam sve zabranjuje. I za vreme pauze moramo sedeti ovde i učiti. Vidite šta sam ja našao u kanti. Pitam se kakav glupan li je bacio sportsku opremu u kantu. To je naša lopta. Gospođa Nika je bacila. Pa budući da sada imamo loptu, ja kažem da malo zaigramo. Ovdje u učionici? Da, pa bit ćemo pažljivi. Društvo, koji učitelj vam se najviše svideo? Pišite u komentarima. Ostavite lajkove i subscribeujte se na kanal. Ćao svima!